posle niza manifestacija koje Niš tradicionalno ima, filmskog festivala Nišvila, više priredbi povodom obeležavanja Milanskog edikta, evo na red je došao i rukomet i svetsko prvenstvo. Vi znate da Srbija igra ovde u Nišu i ono što je urađeno ovde u Nišu to je da su obavljene dve inspekcije od strane i Svetske rukometne federacije i UFA medija, dakle njihove agencije, tokom juna i oktobra meseca, da su izneta sva zapažanja i primedbe kada je u pitanju ispunjenost uslova za organizaciju takmičenja u Čairu, kao i boravak i rad TV ekipa, obezbeđivanje hotelskog smeštaja za ekipe i zvaničnike IHF-a. Operativni deo lokalnog organizacijog komiteta je stavljen u funkciju i sa te strane zaista nemamo nikakvih problema. Obavljena je ta sistematizacija radnih celina, obavljeni razgovori, određeni koordinatori istih, određen broj neophodnih volontera, objavljeni oglasi za prijavljivanje i objavljeni preliminarni intervjui. Znači, stalna komunikacija sa predstavnicima grada Niša daje za pravo Rukometnom savezu Srbije da može da bude zadovoljan i da sasvim spreman, da kažem tako slobodno, očekuje jedan miran početak. Vi znate da smo mi, inače prvenstvo traje od 7. do 22., ali da smo iz razloga posebnog obeležavanja i otvaranja prvenstva sa utakmicom Srbija-Japan odredili da se prvenstvo u saradnji sa IHF-om održi i počne dan ranije, tako da će ovde biti ceremonija otvaranja.